Palili smo malo Belorusa da se ugreje ulje, da pri ispuštanju uspe sve da iscuri, tako da to je neka osnovna procedura pri servisu. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav. U današnjem videoklipu vidjet ćete mali servis na traktoru MTZ Belarus 892. Ako redovno pratite moje videe, vidjeli ste da pokušavamo Mire, Mika i ja što više stvari koje možemo da uradimo sami, da što manje plaćamo majstore, servisere, pokušavamo nešto da uštedimo, a i pošto imamo prilično tu znanja oko te mehanike i servisiranja, mislim stvarno bi bilo besmisleno da plaćamo da nam neko drugi radi, posebno kad mi imamo vremena za to. Tako je sada došlo vreme i da se na ovom Rusu posle nekih 250 sati rada uradi redovan servis. Mi smo sada uhvatili malo vremena, palo nam je juče nekih 16 litara kiše, Mire je otišao da vrše i može opet da se radi, nije to nikakva kiša, ali mi smo slobodni što se tiče prevoza, tako da smo Mika i ja rešili da ovaj put uradimo servis. Vidjet ćete ovde kako ćemo mi to izvesti. Interesantna stvar je da smo pronašli još 3-4 neka problema koja postoje na traktoru osim ovog malog servisa. Mi ćemo danas jedan od tih problema rešiti, a to je da ćemo zameniti filter, ovaj unutrašnji filter vazduha, to je to, kako kažem, saće. Također Mika je primijetio da mu curi ulje na staklu od merača ulja. Evo sad ćete da vidite ovde. To sada ne možemo rešiti. Nemamo to, da li tu ide neka gumica, dihnut, nemam pojma, probat ćemo možda malo da dotegnemo, ali mislim da je otišla verovatno tu ta gumica. I imamo još problem što nam cure ove hidraulični izvodi. Kao što vidite, ovdje nam je dosta umazan traktor, a relativno ga održavamo. Vidite ovdje malo, ovdje jedan curi, ovdje ne curi nijedan, ali taj ne koristimo, ovdje cure oba. Tako da ćemo za sada rešiti samo servis i ovo sito ćemo promeniti u filteru za vazduh. I vidjet ćete kako to izgleda, vrlo je jednostavno, to može svako da uradi, posebno ako bude gledao kako mi to radimo. Što se alata tiče, trebalo bi da imamo sve ovdje u ovoj našoj radionici. Mislim da tu nikakvih specijalnih alata neće trebati, jedino možda za odvrtanje ovog filtera. Gde je onaj đavo? Evo visi. Znači, jedino to možda bude od nekih specijalnih alata, ako ne bude moglo rukom. I sad ćemo da krenemo. Sad ćemo vidjeti šta, hoš ti da radiš, ja da snimam ili obrnuto? Ja ću da radim, a ti snimam. Evo, Mika će da radi, evo vidi. Kako si kamerman? Ajde, svejedno ne mogu da mažem ruke. Evo, Mika će da radi. Traktor je još koliko toliko vruć. Znači, prvo krećemo sa ispuštanjem ulja. Znači, tu koristimo, ovo imamo korito koje koristimo u te svrhe. Vidite da je dole ima prljavog ulja i neke prašine masne. Šta s tim? Da stavim i to čine, mislim. Mislim, ako je prljio još da se ne ulepi ta prašina. Ne bi bilo loše možda da smo smotali na jednu stranu ovaj volan, ali možda i ne bi. Znam, ali ovdje mi je za goriju, ako smotam, smetaćemo tamo, smotam tamo mi je za ulje. Okej, znači ništa, sve standardno. Odvrćemo ključ, trebalo bi da je 22 ili 24, ja mislim da je 24. Ja mislim da je 24. Da, evo, može. Evo vidite, ide to sve jednostavno, to je limčina obična, pređe sad neki običan lim. To je cijela mudrost. I dobra stvar je dok je Mika malo pre cunjao, evo vidite, otkrio je i da se otpustili šafovi na kardanu. Evo vidite. Znači i to treba doteći. Sreća što sad radimo servis, pa smo to vidjeli, to jest Mika je video. Otpušten je čep da malo brže curi ako je postoje vakum. Šta je sljedeće, Miko? Pa ništa, dok čekamo da se ulje lepo odsedi svo. Skidaš vazdušni filter, a? Da, otpustit ćemo ove šrafove, da možemo da podignemo haubu gore, da skinemo ovaj vazdušni filter, lakše će nam biti i ovaj filter i onaj da odvrnemo. Desetkama je zavrnuta hauba. To ide brzo i lako.
Viš, ovdje je malo flisova lulje negdje. Viš kako je ovaj tu prljavo. Na turbini? Da. Pa da, vjerovatno je šelma popustila. A, prvo ću odvrnuti ovaj iza, zašto nije pristupačan. Lakše ćemo ovaj biti da popustim posle. Taj se samo malo odvrne iza, znaš. Popusti se da dok samo ima na ovaj. popusti, tako je. Svuči. To je to. Sad ćemo isići još malo. Sad, taj filter za vazduh ljudi često zaborave da trebalo bi da ga možeš naprijed svući, tako. Da čiste i da menjaju ulje i on bude jedan od glavnih problema sa motorom. Znači njega obavezno morate svake godine, evo vidite da je ovdje dobro stanje, ima i dalje ulje, iako vjerovatno ima prljavštine dosta, ali čim ima ulja, dobro je. Sad ću izručiti pa ćemo vidjeti kako je stanje. Tako je, pa prljav je sigurno. Pa mora biti, naročito kad smo mak radili, pa kad sam pratio Mira, onda sam primijetio da jako vuče onu sitnu prašinu, ne listiće od maka, kad se kipuje ona prljavština. Da, evo vidite sad šta je tu. Prašine zalepljene. To ćemo naravno očistiti mehanički, skine se ova plastika, se izvadi, evo vidite, i to se najbolje, i nije tako strašno, s drvetom nekim se to struže, to se ne struže sa oštrim predmetom. Šta sljedeće, Miko, radiš? Pa povadit ćemo ove filtere. Da, ta saća, kako se već zovu. Ima ove dvije plastike, to se isto opere. Tako je. Očisti. To ćemo sve zajedno i sad ima ovo saće. Ja mislim da ima 2 ili 3. Ja, možda i 3, da. Evo vidite sad kako je ono već prljavo. Ovaj prvi kao grubi. Da, to je već staro, to treba džak. Treba si džak doneti, ovo možemo bacati to. To bi trebalo jedno 1000-1500 sati da se menja ovaj filter. Drugi. Ovo je finiji, gušći je malo i on je dosta. Da nema još? Ja mislim ima jedan crni da bi tako trebalo. Da, ima. Znači crni ide... Najfiniji. Da, prvi. I sada vidite, znači izvađene su sva 3 ta filtera i vidite ovdje cev je malo prljava, znači i nju bi trebalo isto ostrugati da bi se to skroz iščistilo prije nego se ubace novi filteri. Također ovdje imate filter hidraulike koji mi sad nećemo menjati, pošto ne znam da li ga imamo i nemamo vremena. Znači i on bi trebalo na jedno možda i 600 sati da se menja, posebno ako dajete nekom prikolice ili uglavnom kad se mešaju ulja nije dobro i taj filter bi trebalo menjati u tom slučaju češće. Evo Mika malo to briše sa krpom. Evo viš što su ti listići, svi očutenih ostataka. Pa ima tu svega. Nakupilo se. Bitno je da se ne uvuče u motor. Evo vidite sad Mika, sad tu malo nam ispada ovdje prljavština. Da, ima svakakvog taloga. To je unutra u cevi. Samo ga stavi tu, ostavi ga i gore čarakaj, tako. Evo vidite kako ispada. To sad kad on malo pokrene, onda će posle vjerojatno moći i krpom od dole. Misliš da je to skroz do gore? To bi trebalo samo dole. Ne, pa tu samo. A ima možda nekih 5 cm od dole, tu kako ulja, valjda pljuska od vožnje, od ljuljanja, onda prašina kako ulazi, lepi se to. Gadiluka raznog. Je li ostalo nešto? Evo vidite kako sad to izgleda kad je obrisano. I sada vraćamo filtere. I vraćamo tako kako stoje.
tako kako stoje, kako su upakovani, tako i treba da jedu. Dobro. Ovaj je crni najfiniji, poslije ide ovaj bijeli finiji, evo vidi se i okom koliko su ove tanje niti, koliko su gušće i ove koliko su ređe. Dobro. Najgrublji ovaj. Poređamo ih i onak nam ostaje da operemo u posudu, sipamo novo ulje. Tu treba da postoji mera dok se ulje sipa. Da. Označeno i to je to. Filteri su već namazani malo s nekim uljem, nekom masti, šta je već ovo. I vraćamo jedan po jedan, neću se odjednom. Ajde. Će biti malo nezgodno. Neće onda ide baš tako lako. Vidim. Da. Evo ga. Skoro da je ušao. Tako. Sad je lego tu do kraja. Sad idemo srednji ovaj filter. Nika sad taj srednji namješta. Taj bi trebao da je mekan i da ide lako. Evo, to je taj srednji. I ostaje ovaj najgrublji, donji, ovaj s ovim retkim, kako da kažem, plastičnim dlakama. To je to. Šta sad Miko radimo? Evo sad imamo ovu kantu u kojoj peremo te delove i ovu naftu. Nešto je bilo nekog trunja i to, pa to ostavljamo isto za pranje, pa ćemo sad da operemo ove delove filtera. Dobro. Plastiku da možemo da vratimo nazad. Evo, to je to. Opravili smo nju. Znači, šteti da stoji samo ono i ću morat prvo i onaj deo. Morat ću i onaj deo opet. Stavi na krpete, tako. Da. Ajde. Jer ovaj deo ima kao ove žabice što drže. To sve gore. Ide u ovo, ovdje imaju ove rupe gdje ove žabice upadnu. To kad gurnete, malo zakrenete pa će to osjetiti. To je to. Evo ovaj deo. To je malo skorelo. Ćemo s ovim štapom što smo već koristili ga malo iščačkamo. To. I još nam ostaje ovaj metalni poklopac koji služi kao posuda za ulje. Evo vidite, sad tu je malo je ko smola. Evo vidite kako je to sad zalepilo, ali kad krene onda ide sve komplet i malte ne bude čisto skroz. Vidite da je dole skroz suvo. Slušao sam od servisera u Agropanonci da su ljudima prodavali traktore i ne znam do kog servisa nikad nisu uopšte to čistili, menjali, kaže da je to bilo strašno, da je bilo znači totalno bez ulja, bez ičega, sama ova blatuština i zemlja. Evo, to je to. Nikad će to sad izručiti u ovaj džak.
I ostaje još pranje sa četkom, sa naftom i bit ćemo spremni i s ovim poklopcem. Evo vidite, to je sad čisto i spremno da se naspe u njega ulje. Mika stavlja farmerke, ovaj kontrafilter. Ima modela koji tu imaju centrifugalni filter. I moj stari 820, Travan Most imao centrifugalni filter. Mika će to sada odvrne. Probat će prvo rukom, ako ne ide rukom onda će sa onim lancem. Da, sad ćemo probati rukom, tu ne trebalo da bude također ni kad se zavrće filter, samo se zavrne, ne sipa se ulje, jer normalno čim bi ga okrenuli iscurilo. Evo ga ide. Evo ga. Odlično, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. A bit će neka kap, mora biti. A bude malo da, što se još sliva iz njega. Mora biti neka kap. Mada, u stvari ni nema izgleda. Nema izgleda ni ta kap. Izgleda se, Boga mi, baš dobro ocedio, sad smo mi bili strpljivi. Evo ga krene. Krene, da, ali evo. To je to. Malo ulja. Odlično. Malo ću ga ocediti ovdje pa ide u džak i on. Tu pazite da vam ne upada ova prašina. Sad ćemo odmah i zaviti novi. Da. S tim delom je onda gotovo. Otvaramo novo heksolovo bure, to ćemo da koristimo ovo ulje za Armatraka i za Belorus. Ajmo, otvari Miko. To je 1540, da? 1540, da. Tu. Otvori ovaj čep veliki, da da nam odgovara ovaj što imamo. Krenu. Tegli do... Zdravo. Koliko ko šta kome dođe. Postavlja se filter, Mika maže filter sa, jesi s ili s uljem? S uljem, znaš šta, malo samo da bolje klizi, da bolje zapije. Da bolje uvati za ovaj guma za gumu. Da može da se stegne. Tu se znači ne sipa ulje, nemojte probavati na opačke da okrenete i sipate ulje. Neće vam ići u drugu. Neće vam ići, da. Ići će ako zavrnete dole čep, onda će se vratiti samo u karter. Tako. To, ajmo zavrtanje čepa. To da ne zaboravimo, pošto već jedan majstor bio zaboravio. To prošle godine zaboravio. Da, to sam ja prošle godine zaboravio na 50 odmakao i ti si bio koristan. A ja sam bio kao kontrolno lice, tako da smo bili zabrljali žestoko. I sipamo i šta je sad? Prosuli smo 5 litara ulja lepog. Ne pokazuje ništa. Evo, to je to. Sve ide brzo, kad se radi kako treba, običan servis može se uradi možda i za pola sata. Ne mora se pretezati jako ovaj šaf. Ne, nikako. Tako, odlično. Samo malo. To je što se tog tiče, sada je na redu sipanje ulja. Malo pre vidjeli ste ovo heksol ulje što smo uzeli, ja imam ovdje ovu kao neku napravljen nosač za bure od 200 litara, ovo smo morali malo da improvizujemo za ovo malo bure i sada će Mika vidjeti u šta mu odgovara da sipa, da li će u veliku kantu, da li će u flaše, pa ćemo tako raditi. Znači, otprilike 12 litara treba u rusa. Da, pa ja mislim da bi najbolje mi bilo u flaši tamo da sipam, da ne moram s nikakvim. Ajde, onda nađi flaše od 2 litre pa naspi 6 komada. To će jako sporo ići. Samo malo dok odavde ne odeš, samo da mogu da odsvonim ga skroz. Dobro, nemoj da krene tu da curi. Pa to, zato i kažem. Da čep se odvrne i izleti. Evo, ovo je do sad, ja sam tamo točio. Pa di, ne možeš još vidjeti, čovječe. Pa dobro, proveravam, samo da se nismo zabrali. Možda i 12,5 litara treba, ajde. I evo vidite, ja sam tamo ispuštao ulje, Mika ovdje toči i otprilike to tako ide. Pa tako nam je najlakše na flašu, ne treba nam točin ni ništa. Da. Nego da sipam u kantu veliku pa onda ga tu naginjamo. Meni ovo ulje ima neku čudnu boju, pravo ti kažem. Ima lijepu neku boju. Ne znam da li je lijepa, ali čudna je. Meni se sviđa.
To. Sad ovo dok se ne slegne, mi ćemo da naspemo 1 litru ulja koji će Mika da naspe u vazdušni filter. Znaš, tamo moraš zakačiti da ti ne spa. Nasuli smo ulje do ovih rupica. Tako je. I... Sad dobro, pazi majstore, tamo da se sakači. Čekaj, žele ja prođem tamo. Di? S one strane. Prođi. Da pomognem, zato što ako promašiš onu, sve će se prosuti. Ja, pa ne mogu ja tu ništa. Pravo, potrefio si. Odlično. Samo što sad ne da uđe tako. Kako neće? Pa, ne znam. Gde neće? Ovdje je dobro. Ne, ispašće. Pa ne može tu tako da ide. Kako ne može? Pa zato što udara gore u filter. Mora ovako da ide. Koliko mi sad treba tu da nabaci? Treba da... 3-4 mm. Pa pošto sam ti rekao. Evo viš prošlo, ne treba, nisi ni pola kruga. Rekao sam ti ja da tako ide. Slušaj starije, iskusnije. Da, koji su menjali? Pa normalno. Koliko sam puta menjao. Šta? Viš kako je pao sam? Dobro mu je rekompresije prek dan. Kaš, kad se dolazi na radno mesto, u koje vreme? Kaš, kad te počinje radno, ovaj došao, a kompresija je došao ranije. Kompresija, kurac. A kompresija probudio i tebe. Ja kud ovo pričam i snijam, vidio moj kut, ne lupetaj više. Evo vidite, Mika je zavrnuo filtar vazduha, promenjeno ulje, promenjeni ulošci i sada ćemo da proverimo da li se sleglo ulje, trebalo bi da bude možda blago iznad maksimuma, nešto oko 12 litara ide. Dok ne povuče u ovaj filter. Malo će otići da u filter, posle se zbog tog vakuma i centrifuge. Evo ga, tačno na linijici. Tačno na maksimumu. Samo to je svetlo pa se ne vidi. Da, svetlo je, ne vidi se. Možda na kameru. Ništa, odlično, ostalo nam je još da rešimo ove... Ovo je stegnuto i sad još filter nam je filter goriva, da stegne one šafove. I skupljač ovaj. Da, šta ćemo skupljač odbijati? To nam je glavno, tu uvijek se nataloži vode. Ali imamo sad vremena za to. Ima. Ajde. Pošto provjeravamo i ovaj filter, ćemo uraditi skupljač vode, taj kako se kaže taložni. Mika će svak slučaj zatvoriti ove slavine, nismo sigurni da li može da pošto tu slobodnim padom ide, ali zavrnut ćemo slavine, ne znam koliko imamo goriva. Kada je pun rezervoar do panja može da preliva, ali mislim da sad imamo malo goriva. Sad je na rezervi. Da, ali nema veze, svaki slučaj. Znači on će podbaciti sad krpu. Sad može ovdje da se ispusti, ali pošto je nepristupačno da se nešto podbaci, ja uvijek pre odvrnem ove šafove i onak skinem čašicu da ne bi umazao traktor i ovako je već prljav. Tako je. Tako da... 4 ova šafa. Vidjet ćemo kakav je filter i šta ima unutra. Pa tu nije... Evo. Vidite kako izgleda, nafta je prilično čista. I filter je čist. I filter je čist. Sad da li malo zaleđe, ali da li ima vode. Izručić sad. Tu inače možete da ispuštate vodu ako sumnjate da ima. Lepo je nafta, to mogu i ovdje za pranje od izručitelja. Tako je. Ako ne ispolijem samo kantu. Uglavnom smo sipali dobro gorivo, uzimali smo molovo gorivo, međutim pre jednog koliko mjesec dana smo dobili jednu izuzetno lošu turu. E sad vidiš, nije ona baš skroz čista, vidiš da ima. A uvijek se tu nakupi te malo neke rđe i to, ajde ipak ćemo ga oprati. I ima ovdje ova mrežica je ta sa filterom, ona se isto može da skine, da se malo izduva. Ali ona čista skroz. Onda je nemoj dirati, samo je pritegni dalje. Odvrne se, ima tu ova platna metalna, to pazite da on ne ispadne, ali je mrežica skroz čista, tako da je nećemo ni dirati. Samo ovo isperi. Ovaj čep i sad ćemo tu malo isprati. Pod pritiskom vode i posle obrisati i to je to. Evo vidite, Mika je oprao ovu šolju za taložnik i sad će zavrnuti. Tu pazite, tu ima gumica jedna. Evo je tu, to možete da izgubite ili da oštetite i onda će vam curiti tu nafta. Mika to zavrće, mijenjamo filter fini i puštamo gorivo. On je loši ako imate neko
lošije gorivo, ako slučajno u njemu ima vode ili nešto. Onda samo povremeno ispustite, nafta će, voda će se uvijek staložiti u jednom delu, nafta će potisnuti i dok ne potrošite to gorivo ili dok ne promijenite ili šta već. Šta vi to radite? Pa znate gospodine, dajte dokument. On je očin po dokumentu, ovaj blesavi orek, kaže, ma nije, on se zajebao. Idi materin. Svega 2-3 minuta, mogu sam čak i reket neki uzeti. To častili me na kraju napakovali pića, Eto više. Ja to kažem isto ovom, sam rekao isto, to dogod dolaze, to ide. Vratili smo je u šoljicu. Dobro. Nešto normalno, filter smo namestili, ulje smo provjerili. Ovo smo namestili filter vazduha. I sada filter za goriva. Filter goriva. Klasika. I na kraju da dotegnemo te šafove od prednje vuče kardana što smo i gotovo skontali i to bi bio. Evo vidite filter, tu se vadi ova plastikica. Ima gumica, ova zavisi gdje, to je univerzalni filter, takav ide i na Golfa 2. Tako da odvrći sada imamo taj bude išao rukom. Ići. Malo sutra, to sam ja bio isto jedno menju, stego sam ga. Neće. Ništa. Jes, tako je, dobro se krenuo sam što je novo pa. Ali je stignuto. Evo ga. Samo znaš da to ne sme na zez, ko što ti sad radio. Miš da bi pukao? Pa, može lazno pukne nosač. To se uvijek odvrće na silu, ali ne na zez. Nikad na cilu. Ovaj? Nijedan. Ne, mislim ovaj nosač, miš ovaj. Da. Evo, Mika ga je popustio. I sad će tu možda malo curiti gorivo, sad ćemo da vidimo. Malo hoće. Uzmi filter ovaj novi samo. Evo, krpu. Da stavim, da ne mora baš po anaseru da cuni. Možda i neće. Pa, možda pomalo neka kap ili nešto da kapne. Jer možda ima malo. Neće ništa, bravo. Šta ne ide? Ima tu na kraju šaf. Ne može ići plastika. Može ići gumica, ali plastika nikako. Pa ajde, sad ćemo vidjeti. Filter zavijen, sada treba koji ključ, 12, 14. Pa. Nemoj zaboraviti rezervoare da pustiš. Znam. Eto, ništa više. Evo sad će Mika rezervoare slavine pustiti, vratiti u položaj za rad i sad ćemo krenuti sa drukanjem. Treba napuniti sad 2 filtera. Sad ide malo teže. Znači onaj napunjen, da. To je to. Zavrći. Odlično. Evo vidjeli ste kako Mika to pažljivo, par kapi je samo goriva otišlo na filter, nije dole ništa ni kapnulo, sad će on to obrisati krpom i na brzinu steći one šafiće i palimo. Pa će onda još izduvati samo hladnjak i gotovo. Još vode pušteno on creo. Da. Ali je kratko, ja sam gledao da li bi mogao da se skrati pa da se stavi šelno, ali ne mogu nikako dole da ga dovučem, tako da ćemo i na zimu morati to novo. Kad bude imali vremena. Samo koji ono pre ne pukne skroz. Neće, stoji tako već pol godine. Nosiš sad po 2. Taj 17 uzo ne valja. Šta je taj taj je jako raširen od gore. Aha.
Tako da će ti vjerojatno preskočiti, tu moraš ili s okastim ili uzeti drugi. I ja uzeo ovaj, rekao, zato što je tanak. Treba se uzeti onaj sa zvrckom, zvečkom. A sad ću onda da ih malo privrnem. Evo vidite, Mika će ipak i dosuti u prednju vuču ovaj reduktor, šta je već fali ulja, pa će naprskati. Znači tu sipate dok ne krene da curi. Kad krene curi, zatvarate radnju. Evo ga. Evo. Par kapi je kanulo. Evo čep. To vam je znak da je dovoljno i tako je. završite. I ovaj čep ne morate jako da stežete. Taj ne može se odvrne, tako da nema potrebe. Šta je to, 12? Valjda, ali ide i s ovim 14. Ne steže se jako, on ima viška na ovoj, on dođe do jedne granice njegove i samo malo pritegnete i Dobar. to je to, ništa više. Na osjećaj. To bi otprilike bilo sad to, ostaće još posle da se izduva ovaj hladnjak. Miko, sad puštaj dole masku. Jer nama traktor treba, tu bi još bilo malo nekih, moglo bi malo da se pregleda ovo da curi ulje. Da li je šelan popustila i rekao sam ovaj filter. Međutim, mi sad nemamo vremena za to, puštaj masku i zavrći i da upalimo. Ovdje malo samo pripazite da vam da legnu ovi žljebovi kako treba. Ovdje od maske. Znači to ljudi pogreše pa se to nešto nategnu, ovi limovi ne stoje dobro, zveče. Evo Mika nema, kod njega nema čekanja, on je već zavrnuo ovu maticu, to jest šaf, nije matica. Znam ja da je lako, ali ljudi zaborave pa to tandara, mislim ne može ništa da se desi, samo tandrče. Vraćamo ovaj spoljni deo filtera, ovaj što ne da uđe baš krupne kukurzovine i tako neke gluposti u filter. I to je to, spremni smo za prvo paljenje posle servisa. To će Mika sada spopne i da obavi. I da vidimo, da snimimo koliko imamo radnih sati. Sljedeći servis verovatno na 250 sati od ovog. Evo, stala ti ova klešta. Sad verovatno malo povuku vazduh, sad ću vidim da će baš odmah paliti, će malo verglati. $1658. Dobro, to treba snimiti, evo ti. Snimi da, iako ne zapišem sad na vrijeme, da... Znači, 1658. Da. Izvoli. Ajmo. Evo vidite, iz prve bez greške Mika je sve odradio majstorski, bez verglanja, nije povukao vazduh nigde. Posle toga nije loše da se pregleda da negdje ne curi gorivo ili ulje. Ulje se teško curiti, ali loše gorivo ovdje curi. Tako da to gorivo proverite, ali ništa ne curi, sve je dobro. To je to, gasi. I još ovo smo rekli na kraju, malo da Mika izduva kompresor. Hladnjak kompresorom. Tu će morati sad verovatno da skine ovu prednju masku i tu da postivi da obično bude malo ove komušike i tih ostataka. Evo vidite kako tu ima prašine. To bi trebalo na svakih 20-30 sati kad je prašina raditi. To bi bilo to. To je to. Mali servis. Smo planirali. Čuli ste šta kaže Mika, uradili smo sve šta smo planirali. Ovaj mali servis je odrađen na nekih 250 sati. Hvala vam na gledanju, nadam se da je bilo zanimljivo. Ko do sada nije sam radio, moći će po ovome
Jel tako? Da, gleda naš video. komplikovano. Vidjeli ste kako Mika to radi i kako se radi mali servis, znači samo gledate video i tako isto radite. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav.